U konferencijskoj sali hotela Analux u toku je međunarodni šahovski turnir pod nazivom Meč generacija. Turnir je organizovan na inicijativu velemajstora iz Bugarske Aleksandra Delčeva i Emilije Džingarove. Ovo je prvi pravi turnir posle serije takozvanih hibridnih turnira. Što je Američka federacija imala nešto protiv ovih turnira, sad su došli Amerikanci, dve devojčice iz Amerike su tu, jedna iz Bugarske, one zaista su prisutni ovde u Pirotu, u hotelu Analux, čime se stvara ne samo uslovi za razvoj šaha, već i eto za neku turističku dodatnu ponudu Pirota, jer ti ljudi su ovde u kontinuitetu skoro dve nedelje. Dakle, ovaj turnir počinje danas, završava u nedelju, igra se odlično, igra se zaista interesantno i nadamo se da će biti i više publike, bilo ih i ovih prethodnih par dana na ovih par turnira. Dakle, radi se o turniru koji zaista igraju ljudi protiv ljudi, a ne preko interneta. Mlade Iris Lee, Kristal Gu iz Sjedinjenih Američkih Država i Anželika Nenova iz Bugarske igraju dvokružno mečeve protiv naših iskusnih šahista uz mogućnost da osvoje važne rejting bodove. Konačne rezultate znaćemo posle 6. odigranog kola. Ovaj turnir bio je povod da čelni ljudi Šakovskog saveza Pirotskog okruga najave i naredne turnire i aktivnosti koje su izuzetno važne za razvoj šaha u okrugu. U Dimitrovgradu će od 20. do 27. avgusta biti održano otvoreno prvenstvo Centralne Srbije u šahu. Očekuje se pravi spektakl uz učešće mnogo velemajstora. Ono što smo imali prošle godine u Pirotu u novembru mesecu, čini mi se ovoga puta seli u Dimitrovgrad, dakle to je turnir koji podržava Šahovski savez Centralne Srbije i koji će biti zvanično od 20. do 27. avgusta pod nazivom Međunarodno šahovsko prvenstvo Centralne Srbije za 2023. godinu. Mi sa ovim otvaramo sezonu još žešće nego ranije, u nadi da ćemo i na osnovu dogovora koje imamo i razgovora koje smo vodili sa predstavnicima grada uspeti da rešimo i problem naših prostorija. Dakle, u ovom trenutku Pirotski šah nema prostorije gde bi se održavali turniri, gde bi se organizovala škola šaha i za bilo kakvu šahovsku aktivnost mi moramo da idemo nekuda. Dakle, u toku smo razgovori, nadamo se da će biti to pozitivno rešeno. U okviru tog turnira bit će održan i memorijal Slobodana Milenova, brzopotezni turnir, nažalost preminulog Piroćanca, dugogodišnjeg člana šahovskog kluba Caribrod. Nakon toga u Dimitrovgradu u nastavku je i velemajstorski turnir koji organizuje Aleksandar Delčev, koji počinje već 28. i završava 3. septembra. Dakle, puno aktivnosti, bilo ih je ove godine u okrugu, ovo kažem kao sekretar Šahovskog saveza Pirotskog okruga, zaista nikad više događaja u Pirotskom okrugu. Imali smo, da tako kažem, pravilno raspoređeno, igralo se svuda, nažalost ponajmanje u Pirotu, od novembra u Pirotu samo hibridi su igrani, ali nadamo se da će Pirot dobiti te prostorije koje dugo očekuje, kojih dugo nema, gde će svi pirotski šahisti iz ova pirotska kluba, a i mi iz okruga moći da se bavimo šahom, da se konačno krene u Pirotu sa šahovskom školom, jer ovo što sad postoji, talentovana braća Tomić i tako dalje, to je sve individualno, dakle neki organizovani šah i u Pirotu. U celom svetu šah je ponovo u ekspanziji. Verujemo da će ove aktivnosti uticati na to da se šah u našem okrugu i Srbiji razvija i ponovo stekne status kakav ima u nekadašnjoj Jugoslaviji.